sve ovo što radimo i funkcionisalo je u prošlom sazivu, mi smo još proširili naše, iako nisu naše nadležnosti, da učinimo sve, da stvorimo privredni ambijent i da stvorimo mogućnost da zaposlimo što više naših sugrađana. Imamo neke početne rezultate, o čemu ste vi izveštavali i pratili. Nadam se da ćemo nastaviti. Danas smo imali posetu nekih firmi ovde, očekujemo ih po novoj godini. Dosta najava imamo investitora koji su spremni da ulože u naš grad, a samim tim i da stvore mogućnost da se zaposli nekoliko stotina naših sugrađana. Mi ćemo nastaviti sa takvim aktivnostima i morat će da bude nekih rezultata, u to sam siguran. Neke prednosti koje ćemo mi dobiti u naredne 2-3 godine, kao što je završetak koridora 11, početak i završetak koridora 12, početne aktivnosti na formiranju kargo centra, znači na međi između Kraljeva i Čačka, prevođenje aerodroma za civilne svrhe u Lađevcima. Uspeli smo da promovišemo i to je nešto što je bilo kapitalno za interesovanje potencijalnih investitora, pre svega stranih investitora. Budite sigurno, to su prednosti koje gradu Čačku daju, znači perspektivu budućnosti, to treba da promovišemo i još više, jer ovo je pravo vreme promocija tih, znači ovo je vreme da se uporedo, znači počinju graditi neki privredni sadržaj ovde, po interesovanju, ja sam optimista. Ovakav žestok tempo rada, naravno nastavit će se i u narednim godinama. Imali smo jednu srećnu okolnost što je konstituisanje ovde, da kažem, skupštinske većine završeno veoma brzo. Nikakvih posle toga nismo imali problema, pre svega mislim oko nekih zahteva. Nije bilo zahteva da se prekomponuje skupštinska većina, tako da smo pre svega bili posvećeni, odnosno svi odbornici su bili posvećeni radu gradske skupštine, odnosno realizaciji tačaka dnevnog reda. Nažalost, mnoge lokalne sredine u Srbiji još uvek nisu izašle iz tog procesa konstituisanja lokalnih vlasti. Kažem, srećna okolnost, mi tih problema nismo imali. Gradonačelnik Čačka Vojislav Ilić organizovao je novogodišnji prijem i za privrednike Čačka.